Petu uzastopnu pobedu košarkaši Slobode odnijeli su u subotu uveče na svom parketu protiv Beovuka rezultatom 93-84. Iako poslednji na tabeli, Beograđani se nisu dali i borili su se sve do kraja, jer kako to ide, išli su na sve ili ništa. Užičani su ipak bili i bolji i uigraniji, što je potvrda još jedne pobede. Najefikasniji igrač bio je David Kadiri, postigavši 27 koševa. Bila je ovo jedna veoma dobra, ali i teška utakmica. I zaista mi je drago što smo uspeli da pobedimo. Prelepa atmosfera je stvarno bila, prilo nam je da igramo ovde i manje više sam ispostavili neki dogovor iz slačionice. Eto, s par nekih grešaka, verovatno zbog pada koncentracije, možda smo mogli da imamo bolji rezultat. Na kraju tako ispalo kako ispalo. Još jednom čestitam igračima Užica, stručnom štabu i želim sve najbolje u nastavku prvenstva. I pomoćni trener Beovuka čestitao je Slobodi na pobedi, naglašavajući da je u Užicu bio jedan sjajan košarkaški ambijent i da im je zadovoljstvo bilo igrati utakmicu. Mislim da se nismo pokazali u lošem svetlu, borili smo se toku čitave utakmice, jurili smo prednost Slobode. Nismo uspeli na kraju, možda smo mogli da, kao što je rekao kapiten Jevđenić, da imamo na kraju malo i bolji rezultat. Ali šta je tu? Znači, okrećemo se nekim narednim utakmicama gde ćemo isto pokušati da idemo na neku pobedu. Sada bih mogu reći, posle ove 11. pobede imamo realne šanse za Superligu. Treba nam još jedna, možda dve pobede. Igrat ćemo do kraja, nadam se, kao i do sada. Beovuku želimo svoje srca da ostane u KLS-u ligi, jer su to zaslužili. Ponosan sam na ove momke. Moram reći da posle pet uzastopnih pobeda, stvarno sam ponosan na ove momke. Želeo bih da zahvalim se preobjektivno užičkoj publici koja svaki put napuni halu, koja nas bodri, koja uz nas i bez njih sigurno mi ne bi ovo mogli da napravimo. Također i grupi fajter sa navijačima koji su počeli dolaziti, to mi je jako drago, će Užice ponovo živi košarku koju ja mislim. Naredno 20. kolo Košarkaške lige Srbije Užičani igraju u subotu u Starim Banovcima sa ekipom Dunava.